Dobrodošli u još jednu emisiju Jet Set Top 5. Ja neću ovog puta mnogo da najavljujem moju današnju gošću, zato što u najavi negde izgubimo možda i najviše vremena. Dovoljno je reći da svaki put kada snimamo emisiju, nas dvoje postanemo toliko viralni i toliko se naša emisija prepričava i šeruje, da ja ne znam šta ćemo ovog puta da uradimo da nadmašimo sve te stvari. Imamo mnogo tema. Od toga da je po prvi put u životu snimila baladu koja je evo, bukvalno izašla pre par minuta pre nego što mi snimamo emisiju. Zašto balada, zašto je malo pobegla iz nekog svog fazona koji smo do sada slušali od nje, komentarisat će sa mnom moja današnja gošća Elektra Elit. Elektra, dobro mi došla. Bolje te našla. Ja svaki put kad kažem ovako da ćeš ti biti u emisiji, kad kažem kolegama da ćeš ti biti moj gost, svi kažu to će biti ponovo nešto viralno. Hoćemo i da napravimo ovaj put neki haos. To se podrazumije. Ja sam mislio da ćeš ti da kažeš sve kolege kad spomenu da dolazim ja da idu u WC da odu završenike stvari sitne ili tebe tako. Tebe uvek dočeka jedan moj kolega koji obožava da te vidi da? Svaki put. Ali nećemo sad spominjati kolege. Rekao sam da si evo sad izbacila pesmu pre par minuta. Ja sam imao priliku, bukvalno pre nego što ja dođeš, samo od vremena da je čujem. I ono što sam na prvo slušanje mogu da kažem, ja obično reagujem na prvo slušanje, kod mene nema drugog, trećeg, petog, ako mi se ne svidi prvi put, više neću slušati. Samo mi ozvanja u glavi, živote moje, ostala je tuga. Hoćemo krenemo sentimentalno. Ajde sa emocijom, da krenemo pa ćemo... Prošli put u tvojoj emisiji, zbog mojih grudi, rekli su da sam si mentalka, ali sad ćemo sentimentalno. Sentimentalno krenuti, da. Za kim je ostala tuga? Eh, moj dragi druže. Evo, u opisu pesme stoji pesma posvećena tebi A, čoveku koji je rođen spreman, je li tako si napisala, ako se ne, rođen spreman. A je početak imena. Prvo slovo imena osobe, je li tako, kome je posvećena. S obzirom da je pesma snimana u Sarajevu, videli smo tamo kadrove, stvarno spot izgleda, ajde da kažem, onako kako svi kažu, filmski. Da, kao milion dolara. Da, vidi se da si se potrudila maksimalno. Pretpostavljam da je čovek iz Sarajeva. Jeste. Jesi ga srela? Jesi imala prilike da ga vidiš, da mu se javiš? Kako da ne, mi se vrlo dobro poznajemo, ja sam snimala spot u hotelu, moram da kažem da je u pitanju Hotel Evropa u Sarajevu, scenu što vidite kako ja ulazim u hotel, a on izlazi sa nekom devojkom, tako smo se upravo i upoznali. Ja sam ulazila, znači scena je rađena po nekoj našoj prošlosti od 2 godine. Znači po istinitoj priči? Kod mene je sve istinito. Kada si rešila da snimiš tu pesmu i kada si rekla da će biti posvećena njemu, kako je reagovao? Ne znam, ne može da odreaguje. Mislim, je li pitao te zašto? Ne može da me pita. A zašto? Evo, ja tebe pitam zašto. Zašto ne može da te pita? Trenutno nije na slobodi. Aha, znači u tom grmu leži zec. Nisam to znao. Dobro, ali znači, da li misliš da će on moći da vidi taj spot koji si ti snimila za njega? Uskoro hoće. I čuti pesmu i sve. Uskoro hoće. Da li si se možda, dok si sve to snimala i dok si pevala tu pesmu, jesu te u tom trenutku prevladale emocije i dalje ka toj osobi ili si to snimila da ispevaš dušu ka nekome koga si mnogo volela u nekom periodu svog života? Ja sam prošle mesec bila u Sarajevu poslovnim nekim stvarima. Ja sam od 4 dana u Sarajevu, ja sam preplakala 4 dana. Meni su se vratile emocije, desilo se to što se desilo sa njim, ja nisam znala kako se zove, znači postoji taj, ima jedan viralni TikTok gde na pumpi me tako sveo, je. Da. Pumpađije i kaže ovo ceca, ja sam to vreme plakala, znači ja nisam mogla da prestane, međutim onda tamo sam se ono suzdržala. Kako da ne, to je čovek koji je jako bitan za mene, ja sam njemu bila jako bitna u to vreme. Inače, to je prvi čovek kome sam posvetila pesmu Mafijaš. Znači, prva pesma Mafijaš, to je nije moja prva, ali pesma koja je posvećena njemu je Mafijaš. I posle toga ova balada, jer to je to nešto pred kraj što se izdešavalo i upravo... Osvrnut ću se i na stvar koja je preplavila sve medije, a to je tvoja izjava da si dobila 5.500 ponuda za intimne odnose u roku od 48 sati.
da si, to više nije ono ni bukiranje. Ti, kako to ćemo da nazovemo? Jel ima neki termin za 5,500 ljudi? Ne postoji. To je medijski, još malo pa arena. Ma medijski je to samo drugačije propraćeno. Ja sam rekla da sam dobila toliko ponuda, a ne da sam 5,500 ponuda da moram... Da si rezervisala, mislim, dogovorila. Pa sad nisam svima dogovorila, ja sam sad ovdje, ali polako. Kad se vratim, ja sad putujem sutra večer u Sarajevo. Mm-hmm. Posle Sarajeva vraćam se za Beograd da uradim još par emisija i posle idem za Nemačku gde gostujem na nemačkoj televiziji. Eto, to je nešto novo dobro za tebe, na najjačoj nemačkoj televiziji. I u pregovorima sam raznih vrsta. Tako da vrlo brzo možete da me vidite i da gradiš svetsku karijeru. Pa ljubavi, ja sam već tim putem krenula. Ti i DJ da predstavljate Srbiju. Pa sad baš ne znam da li sam DJ, ali misliš zbog Gremija, jel? Pa da. Ako je ona dobila Gremija, ja sam dobila Nobelovu nagradu. Dobro. Volimo te, Didi, dobro. Volimo, naravno da volimo. Dobro, koliko klijenata odradiš u toku dana? Pa sad, znaš... Kad imaš ovako puno posla. Ja forsiram da odradim manje klijenata koji imaju više para. Mm-hmm. I onda mene boli glava. A ako uzmem više klijenata, onda mora više da radim. Kažeš da te boli glava, ali te nekad nešto drugo zabolelo? Ne, znam šta će da me pitaš. Ne, nije. Tu sam jako sam otvorena. Ja. To da si otvorena, to mogu da zamislim. Ja sam uvek spreman kao pretporođaj. Što bi rekli neki moji prijatelji, kao autoput u sve četiri trake. Ljubavi... To je ova garaža, ona ide ovako na spravo, spiralna garaža. Ja, Bože. Šta prvo pocepaju na tebi? Pa ja volim da mi pocepaju Bruce Halter, da mi pocepaju čarape na grubo i to. To volim, to me loži. I... Zato jer si mafijaš. Ložite takve stvari. Da me loži mafijaš inače. A sve sam morati pitam, da li se nekad desilo da neko dođe tako od te želje i kao sad ću te pocepam i na kraju truba? Pa malo se kad desilo. Jer baš taj baja kad pocepa, mm-hmm, već zna šta treba i kako treba sa mnom da radi. Ja se nekada uplašilo to kao da malo tako nasilno krenu? Pa ja volim nasilan seks. Ja volim, mislim za nasila, ne nasilan. Divlji. Volim divlji, ali kratak seks. A dobro, voliš i šamare? Ne. Ne? Ne. Pa šta voliš? Voliš pljuvanje? Da. Ali šamar ne krenete da te radi? Ne, to me ne radi, zato jer bi ja njemu palila preposljena šamar, zato ne ložim se jednostavno na to. Ja ne volim kad, na primjer, da me opali po dupetu jako ili tako, to stvarno me ne loži, nego to mi baš fantaziju baca na dole. Mm-hmm. I ne volim kad pričaju sa mnom, znači ja volim, brate, radi, odradi posao do kraja, ćuti, budi happy, a ne ono, wow, kakva si, brate, kakva riba, kakvo telo, kakve grudi, i onda to me, ja ne volim tu vrstu... Više volim ono da li si moja, da li si moja. To je ono što me loži. Aha, znači ti si više ipak ono dirty talk nego kao da te hvali. Ja sam inače jako prečista kao osoba, ali volim taj dirty. Sad kad smo se dotakli svih tih nekih... Voliš ti dirty? Ja samo tako i ništa drugo ne prihvatam. Samo to. Isto da ti cepaju čarape. Pa, cepali su svašta nešto. Cepao sam i ja, da ti kažem. Živi zdrav, da. Ja sam vrlo sličan tebi. Kupila sam ti kartu za Ciriš, čisto da znaš što sam zaboravio da ti kažem. Da ti kažem tako da možeš informeru da kažeš da uskoro ideš. Da, dajem otkaz. Da pripremam otkazni rok. Imaš 3 mjeseca pore. Znaš što me zanima? Šta klijenti na tebi najviše vole da... diraju, pipkaju, čačkaju, kako već da se izrazim. Koji deo tela ih najviše loži? Sad, na primer, da li više vole od napred ili od pozadi? Šta mi je jako interesantno, muškarci inače vole žene sa tetovažama, to sam primetila. I ja sad imam na leđima ta 3 prsta što sam napravila i to im je gušt, ne znam zašto. Stvarno ne. Dobro, oni verovatno ne znaju šta znači 3 prsta. Znaju više nego dobro što znači. I uvek ono na kraju seksa hoće da me poljubi u ta 3 prsta. Znači od pozadi? Na leđima. Pričam na leđima. Dobro, znači od pozadi te više gledaju? Pa, da. Pa, ja više preferiram od zadi, da. Znači više voliš? Više volim, pa pređemo malo iz prednje.
Pređemo malo iz prednje strane. Ne znam, ja volim sve u stvari. Ja sam u stvari specijalista u tome oralu. Ja sam po tome poznata u Cirihu. Da, jel ti znaš da tu teoriju... Moral i oral, jel? Ne, kao u tom oralnom odnosu kada imaš, kao imaju neke tehnike čuvene, tornado, kako se već zove. Ili... Kod mene se zovu pitbull, a ovi sad svi posle izbacivaju tornado i tako. Uragan i ne znam ni ja. Da. Znači, ti imaš svoju tehniku pitbull, to je tehnika... To je već na Balkanu jako dobro poznata tehnika. Bele... Jel misliš da se plaši zbog toga da, će možda da ćeš imati manje posla u prostituciji kada već pokažeš sve šta imaš na taj način? Naravno da ne, pa tek će da vide šta, kako to radi... Misliš da će te zbog toga više još angažovati? Pa kad vide kako ja to radim, pa zona kao tele, razumeš, oni su odlepili onda. Kao tele? Da, pa znaš kad tele si sa majko, pa ono se pena na ust. A? Jaoj, ne... Jesi zamislio kako to je? Jesam, ali nisam nikad imao priliku da gledam tele kako se isa. Pa možda si ti pogrešio kravu, pa si otišao kod bola. Jo bož. Gore, sad ćeš imati otkazni rok 2 meseca uvijek. No, jaoj bože, preterali smo malo, nećemo više o peni na usta. Svedoci smo u poslednje vreme da je mnogo pevačica se dolazi u medije tako što su na svojim nastupima ili posle nastupa hapšene po inostranstvu. Da li misliš da je to razlog zato što su ih možda povezuju sa najstarijim zanatom ili zbog nekih drugih problema tipa radnih dozvola ili kako god? Sve više smo svedoci toga da su pevačice naše po inostranstvu hapšene i privođene na saslušanja raznorazna. Pa znaš, gde ima dima, ima i vatre. Misliš da je to u pitanju, da nije bez razloga? Naravno, nikad ništa nije bez razloga. Neke su, eto, možda imale malo više para koje nisu... Prijavile? Prijavile, gde misle da može da se prenese. Neke su posle tog performansa popušile par ovih prirodnih mikrofona. I tako to. Svega toga ima. Ima. To je od uvek bilo i u staroj generaciji pevačica, da su dudlale posle koncerata i da se to sve vrlo dobro znali. Hvala ti puno na odvojenom vremenu. Hvala ti što si me ispoštovala u svakom smislu, što uvek dođeš tako sređen u emisiju. I što... Ja baš gledam na to. Hvala stvarno tebi, hvala čitavoj tvojoj ekipi. Svi ste divni, pobjed je divan, gazda vam je divan, deca su mu prelepa isto. Hvala ti još jednom. Hvala vama puno.